Veliki šef je upravo na adresu Bele kuće poslao pismo, vonedeljni vođa Nikola Lakić je cimerima otkrio o čemu je reč. Draga elito, sada ćete glasati i birati tri osobe koje su po vama najnapornije. Neka svako ustane i navede tri učesnika, neophodno je da ustanete i kažete ono što stvarno mislite. Ne bi bilo dobro da ovu titulu ponese neko ko to nije. Budite iskreni, pozdrav veliki šef, glasilo je pismo. Šta će učesnici reći jedni od drugima i ko će koga napasti, a koga pohvaliti i da li će nastati opšti haos u Beloj kući, ostaje nam da ispratimo.